Ovo je prva i najavna konferencija za novinare povodom 19. po redu Novosadskog jazz festivala. Kad kažem 19, čini mi se da je jako puno, ne znam šta vi mislite, ali nek ide daleko u budućnosti, kad već neko drugi bude govorio koji je po redu, voljela bih da tako sedim negde u publici i da slušam kakav je program i šta će biti. Nadam se da ćemo to svi zajedno doživjeti i tako raditi. E sad, što se tiče ovog programa, on se, naravno, razlikuje od programa koje smo ranije slušali, a ima i još nekih novina. Ja ću tako početi s nekim opštim informacijama, pa ću onda preći na sam program, a i vi ste dobili program, pa možete i sami malo pogledati kad bude prilika. Kao što znate, Novi Sad će biti Evropska prestonica kulture 2021. godine i mnogi naši festivali, manifestacije i događaji, kao i neki projekti koji su postojali u prošlosti, ali mnogi drugi novi projekti doprinili su, ako kažemo da je Bitbook taj dokument koji je pomogao da Novi Sad postane Evropska prestonica kulture, svi su u Bitbooku bili pomenuti. Tako je bio pomenjen i pominjan ovaj naš Novosadski jazz festival. Da bi mogao da putuje u budućnosti zajedno sa tim logom i u tom cilju da i dalje, ne samo, naravno ne samo do 2021. i tada, nego i u budućnosti dalje, da se lepo menja, prilagođava i da doprinosi da kultura u našem gradu bude još i više prepoznata kao nešto posebno, zaista dobro, da Novi Sad bude grad festivala i mnogih drugih lepih projekata, kao što već i jeste. Tako smo se potrudili da i ovaj Novosadski jazz festival, zapravo njegov program, ima neku novinu, jer sve bi trebalo da ima neku novinu, da se unapredi, da se proširi i tako dalje, jeli, da se prilagodi tim nekim vrednostima koje su bitne za ovako jednu značajnu titulu ili zvanje kako je dobio naš Novi Sad. U saradnji sa fondacijom Novi Sad 2021 napravili smo jedan dan džeza u kome će svirati bendovi iz evropskih prestonica kulture. Ovoga puta bit će to tri benda, desit će se 15. novembra i desit će se u Novosadskom pozorištu u Ibideki Sinhaz. Vi znate da ovo pozorište i inače, osim predstava koje samo organizuje i gostovanja koje priređuje, dosta otvoreno i za druge aktivnosti i bilo i bit će, evo i sad je i bit će još i više. I eto, već na prvu ideju i na razgovoru sa gospodinom Valentinom Vencelom vrlo smo se lako i brzo dogovorili da je moguće da ovakav jedan događaj bude u Novosadskom pozorištu. I baš eto, posle ovog sastanka otići će tamo na još neki razgovor i dogovor. Vi znate koliko su tamo uslovi fini i dobri i bit će to sigurno jedno izuzetno muzičko veče koje će se završiti jam sessionom u njihovom malom ali lepom klubu. Šta to sad znači? To znači da su se udružili Kulturni centar, Fondacija Novi Sad 2021, Novosadsko pozorište, tri grada iz kojih dolaze bendovi, to je Sankt Pölten iz Austrije, Pečuj je iz Mađarske i Plovdiv je iz Bugarske, tri benda. To znači da i oni učestvuju, ovi gradovi učestvuju u ovom projektu. Učestvuje naravno i Radio Televizija Vojvodine na više načina. Ne samo da prenese i da pokaže sve ono što smo radili ili što se može pokazati kroz program i kroz medijsku podršku, nego će i pomoći u tehničkoj realizaciji ovog događaja u Novosadskom pozorištu. Možda će se još neko pridružiti i odružiti da ovo napravimo, da bude zaista izuzetno mesto i izuzetno veče, a bit će jer je muzika odlična, muzika koju ovi bendovi sviraju je odlična, možete to i sami proveriti, sad vam još nismo pripremili nikakav CD, niti neke široke informacije o njima. Možda smo malo sporo se dogovarali, ali smo uspeli i vidjet ćete, bit će fantastično, bit će odlično. To je ta glavna novina. Zadržali smo i neke, da kažem, već poznate sadržaje, jer festival, osim što ima glavni i prateći
ima i uvodni program. I taj program se nalazi u ovom materijalu koji ste vi dobili na kraju, u drugom delu. Vidjet ćete da se radi o nekoliko radionica koje su tako posebne, a onda sve će se radionice naći u jednoj zajedničkoj. Radi se o vokalnoj radionici koja će biti u muzičkoj školi Josip Slavenski i koju će voditi Petra Leona Matiša. Imali ste prilike prošle godine da je čujete ovde baš u kulturnom centru, je bila sa svojim bendom, jako dobro peva, završila je džez akademiju, u stvari Fakultet muzičke umetnosti u Beogradu i bavi se naravno svojom muzikom i kao umetnica tim programom, ali se bavi nekim drugim stvarima koje se tiču džeza, tako je i asistent svojoj profesorki kada je reč o jednom džez horu, a mi pokušavamo da već evo drugi put napravimo dobru radionicu u školi Josip Slavenski, prvo zbog toga što se tu radi o vrlo mladim ljudima, o deci, jer je to taj niži uzrast, škola za niži uzrast dece koje uče muziku. Petra Leona će imati svog saradnika, to je Vladimir Veljković, on će je pratiti na klaviru i pretpostavljam da će, kao i prošle godine kada je Milena Jančurić to radila na jedan način, ova radionica biti jako uspešna jer će se puno pevati, nešto će se još i čuti i naučiti. A sve to ima veze s nekim projektom koji ćemo uraditi u budućnosti, ali o tome ćemo u budućnosti nešto više pričati. Zatim tu je i radionica Zvučni snop iz škole i sa školom Milan Petrović. Već nekoliko godina profesor Žarko Sebić i njegova saradnica Renata Koler rade sa decom koja su obuhvaćena ovom školom i oni tamo imaju jednu specijalnu učionicu kao i uređaje kojima se deca koja su u školi dr. Milan Petrović u prilici da se na neki način bave muzikom. Ja vas pozivam da dođete i da vidite i čujete kako to sve izgleda i u samoj školi Milan Petrović. Radionica L sistema, to je ona radionica koju takođe bi trebalo već da znate i sećate se sigurno, koju radi Centar za socijalni rad u saradnji sa Kulturnim centrom Novog Sada i radi se o toj radionici koja okuplja decu koja žive i rade na ulici i kojoj na ovaj način preko muzike svet želi da pokaže da postoji i neki drugi bolji način života i da možda mogu kroz muziku i kroz umetnost, ne samo ovu, ali uglavnom je reč o muzici, da dosegnu i nešto drugo o životu i možda da im pomogne da u budućnosti njihov život bude bolji, ako kažem plemenitiji, to ne znači da oni nisu plemeniti, nego samo znači da se nađu u boljem plemenitijem okruženju i da možda izađu iz tog kruga u kome se sada nalaze. Sledeća radionica je 13. Vi već ste videli datume kad je ovde šta, o čemu sam govorila, a zajednička radionica sve te dece biće ovde u kulturnom centru i baš ovde u ovom prostoru. Lepo je da svi pokažu šta su uradili, lepo je i da se sretne, da provedu neko vreme zajedno. I eto, to je vreme koje će biti za njih, a i za publiku, kao i za medije. I 14. dakle, pre nego što počnu ovi muzički događaj, mada će biti i nekih drugih pre nego što počinje glavni program, o tome ću vam nešto više reći na kraju, imat ćemo priliku da napravimo promociju nove knjige Zvuci vremena. Autor knjige je Vojislav Bubiša Sinić. Vita Simurdić će biti moderator, a kao što vidite, Aleksandar Duin i Dragan Kozarčić bit će ta muzička zavesa, bit će ta muzika, oni će dati tu muziku koja će oplemeniti ovo veče. Šta se dešava dalje od 15. u Ujvidi Kisinhazu do od 16. pa onda od 16. do 18. u Srpskom narodnom pozorištu, vidjet ćete i nešto ćemo i oko toga reći. A ovaj naš festival, naravno, ima i prateći program.
Tu je jam session kao i uvek, koji će biti u Srpskom narodnom pozorištu i u house bandu bit će Adam Klem, Aleksandar Bahun, Nikola Matošić i Dušan Ivanišević. Odličan house band za dobri saradnici za one koji će biti u glavnom koncertnom programu od 16. do 18. u SNP-u i nadam se da će se svi oni koji budu mogli odazvati i biti neko vreme u pozorištu i sa publikom na ovaj način. Osim jam sessiona i tu ima nekih radionica koje su vrlo važne i ja bih rekla jako interesantne. Posebno ova koja počinje 16. ovde u Kulturnom centru Novog Sada. Znači, već prvog dana programa u Srpskom narodnom pozorištu, a drugog u glavnom koncertnom programu, nju će držati Uroša Ćerov i Jasna Jovićević. Uroša poznajemo, on je naš sugrađanin i on je jedan od onih zaista vrednih i uspešnih muzičara koji sviraju ne samo u našoj zemlji, nego i u inostranstvu. I Jasna Jovićević, osoba koja je prošle godine, više ne znam da li prošle ili pretprošle, imala ovde jedan big band, jedan orkestar u stvari koji je sastavljen od muzičarki koje sviraju klasičnu muziku, pa koje su prolazile kroz neki poseban vid edukacije da bi na kraju učestvovale u pratećim ili negde u nekom glavnom koncertnom programu nekog jazz festivala. Njihova radionica govori o improvizaciji i o saradnji dva muzičara, o duima. Vi ćete o tome imati sledeći put nešto više informacija, a moći ćete i od njih lično, bar nekoga od njih, da čujete kakva će to biti radionica. Posebnost ove radionice je što će trajati dva dana, pa je prvi dan ovde, a drugog dana trebalo bi da oni koji su zainteresovani dođu na Popovicu u ovaj, taj, kako bi rekli, art integralnu improvizaciju, da studio Vlade Labata Rovnjeva za art integralnu improvizaciju. Nije daleko odavde, za jedan broj muzičara moći ćemo i mi da organizujemo neki prevoz. To je na Popovici, ali od centra grada do tamo nema više vožnje od 10 minuta. Tako da mislim nikom neće biti daleko i nedostupno, ima gde da se parkiraju i kola, ako neko bude hteo da ide privatno, to sad ovako za vas pričam, nemojte o tome pisati. Nego hoću da vam kažem da će tamo naravno sresti Vladu Labata i osim nekog razgovora, priče i rada na temu improvizacije, imaće priliku da čuju šta se to zbiva u tom studiju, da možda i probaju da odsviraju sa onima koji nas tamo budu čekali nešto. Kako će to sve izgledati? Saznaćete više na drugoj konferenciji za novinare, kada ću pozvati Uroša ili Jasno da budu ovde sa nama i da nešto kažu. Zašto ja sad toliko pričam o tome? Zato što je, verovatno vi to znate, vi ste iz medija, pa pratite šta radi Vladimir Labat Rovnjev i šta on i Uroš već dugo godina radi. I naša kuća povremeno organizuje koncerte njima, ali to je zaista povremeno, ja sam nešto videla to svakih 10 godina, pa je dobro da i muzička omladina to radi, mislim da su svirali i na Nomus. Bilo je jako lepo i uvek je jako lepo, inspirativno i bit će i ovom prilikom. Vlada je napravio i neke nove skulpture koje sviraju, koje su muzički instrumenti, i zaista kada sam pre nekoliko dana bila tamo da se oko detalja nekih dogovorimo, u jednom trenutku imala sam tu sreću da nešto odsviraju Vlada, Uroš i Vladini Urošivi saradnici i moram da vam kažem, osjećala sam se divno i srećna sam što imamo tako nešto u gradu. Iako znam o tome, ali imamo takav jedan ugođaj koji možemo pokazati i svima drugima i koji je zaista vredan svake pažnje, ne samo u našoj zemlji, nego i u inostranstvu. Sad, kako će se osjećati naši džez muzičari tamo, to ćemo čuti od njih i ja ću čuti i vi možete saznati, a možemo i svi zajedno ići gore. U studio može da uđe jedno 20-25 ljudi, pa eto, naći ćemo mesto da se svi nekako snađemo. Zatim jednu posebnu radionicu održat će Miša Komnenić,
On je klavijaturista, pijanista iz Beograda. Jako puno je radio u proteklom vremenu sa mladim muzičarima i prenosio im znanje. Ovoga puta to će biti u Srpskom narodnom pozorištu i ova radionica će trajati eto dva sata kao što ovde i piše, a onda u zavisnosti od toga kakvo interesovanje bude, mi ćemo u budućnosti i pre narednog festivala verovatno organizovati još jednu radionicu, ali o tom potom. I jako je lepo takođe što ceo jedan bend hoće da održi radionicu za novosadske muzičare, to je bend Vlade Samardžića, o kome ste mogli da vidite nešto u ovom glavnom programu. Što se tiče ulaznica, one će biti prodavane u Srpskom narodnom pozorištu, verovatno i u Novosadskom pozorištu. Ja sad, posle ovog sastanka, rekla sam vam da idem tamo, pa sad samo napominjem, znači, nemojte nikome ništa napisati i kazati u vašim emisijama, dok vam ne pošaljemo informaciju o terminima za prodaju ulaznica. Moram još nešto da usaglasim. Što se tiče Srpskog narodnog pozorišta, tu bi trebalo da bude dvokratno, kao što smo to uvek i radili, a u Ujvideki Sinhazu moram da se dogovorim, pa ćete danas ili u ponedeljak, a verovatno danas, tokom dana, dobiti i tu informaciju, kao i o cenama. Što se tiče programa, čuli ste i ovaj spot koji je Zoran snimio, znači o ovom danu, prvom, o sredi 15. novembar, znate već, znači Ujvideki Sinhazu, sve počinje u 20 sati, to je prvi dan i sviraju tri benda, vidite kako se zovu muzičari i šta sviraju, dakle koji je to sastav, ja sam vam predložila da dok ne dobijete šire informacije od nas, ako imate vremena da ih pronađete na internetu, pa ćete vidjeti kako su fini, kvalitetni muzičari unutar bendova i kakvu muziku sviraju ovi ljudi. Ovde ima muzičara, mislim, u sva tri benda, koji su poznati ne samo u tim gradovima i u toj zemlji, nego i šire od toga. Takav je, na primjer, ovaj Nikolaj Karagjorgijev iz trećeg benda, Karagjorgijev kvartet. Znači, to je trio Afium, Grossmütterchen, Halt and Klot, pitala sam Zorana, kako da to sad izgovorimo, Grossmütterchen, Halt and Klot i Karagjorgijev kvartet, kao što sam pomenula. Ako bude bio sa njima i neko iz gradova evropskih predstavnica kulture, bit će i to lepa prilika da možda porazgovarate i sa njima o tom nekom njihovom krugu obaveza i kako su postali ili će biti kao i mi evropske predstavnice kulture. U Srpskom narodnom pozorištu posle svečanog otvaranja imat ćemo priliku odmah da čujemo novosadski big band i američku pevačicu Denise King, zatim Miguel Zenon kvartet i Dušan Jevtović trio. Vladimir Samardžić je ovoga puta pripremio program sa svojim prijateljima koji nisu iz naše zemlje. Nenad Gajin jeste, ali on živi u Španiji. Felipe Sales, Mohtar Samba, to su gosti, kao i Nenad Gajin. A pošto Vladu poznajete, znate koliko je dobar bas gitarista, kompozitor, aranžer, znate da je urednik u Radiju Vojvodine, znate kakvu muziku svira i prošlo je dosta godina od kako je nastupao na Novosadskom jazz festivalu sa svojim bendom, tako da verujem da će ovo biti jedna od tih izuzetnih prilika. Kurt Rosenwinkel Standards Trio je naredni bend, a onda Checo Fornarelli Trio. Pre nekoliko godina Checo Fornarelli Trio je bio, ali ne u ovom sastavu, niti sa ovim programom, i umeđu vremenu su se dogodile mnoge lepe stvari koje je priredio Checo Fornarelli, tako da ćemo vam uskoro dostaviti i sve te informacije, pa ćete znati za koje vreme je sve, za koje je vreme ukoliko gradova i država ovaj trio svirao i koliko je sada Checo Fornarelli interesantan na sceni, u studijima i sa svojim bendom, a i mnogi ga traže da učestvuje u nekim drugim projektima. Kad je reč o suboti 18. novembra, imamo isto jako
mislim, lep i izuzetan program, pun dobre muzike. Biće to Billy Cobham Band. To što nema imena njegovih muzičara, samo da vam skrenem pažnju, to nije zato što mi ne znamo, nego takav je dogovor i zahtev da se najavljuje samo pod njegovim imenom. Zatim će svirati Big Band RTS-a sa Samuelom Blazerom, izuzetnim trombonistom iz Švajcarske. I na kraju Antonio Farao Trio. Osim Antonija, tu su još nama dva poznata imena. Njegov bubnjar je nekoliko puta, još u svojoj ranoj mladosti, pošto je bio jako dobar, učestvovao je na našim festivalima, možda na dva, i bio je i u house bandu. Martin Đakonovski je bio takođe u bandu Duška Gojković. Antonio Farao, izvanredni italijanski pijanista, verovatno vi to već i znate. I sad, kad to sve saberemo, znači imamo ukupno 12 bendova, 9 u Srpskom narodnom pozorištu i 3 u Novosadskom pozorištu u Videki Sinhaz. E, u susret tom, to je ono što sam htjela da vam kažem na kraju, u susret tom programu 15. imat ćemo i nekoliko nastupa, 3 nastupa tačnije, naših novosadskih jazz bendova na 3 lepa mesta. To nije možda neka novina u smislu da to nikad nismo radili, ali evo, to je sad u čast ta 3 benda iz evropskih predstavnica kulture. Oni će nastupati na Cepelinu, na brodu Cepelin, zatim će to biti galerija ITD na Petrovaradinskoj tvrđavi i ovde jedan odličan kafe koji se nalazi u Njegoševoj ulici, još ne znam kako se zove, ali već tamo sedi jako puno ljudi i svira se džez od početka. Ovog trena nemam u glavi naziv. Ali je jako lepo mesto i svi dobri naši muzičari koji su u Novom Sadu, koji nisu u nekim drugim aktivnostima oko džez festivala angažovani, sada će svirati. Tu će se pojaviti kompletan bend Milene Jančurić, oni će biti na brodu Cepelin, a pretpostavljam da se sećate da je Milena imala nastup sa svojim bendom i svirala se njena muzika u glavnom koncertnom programu prošlogodišnjeg Novosadskog džez festivala. Ovde ćemo slušati neke nove kompozicije ili ide od tog sad već poznatog programa. Dakle, ta 3 koncerta plus ovih 12, to je 15 koncerta. Ovaj festival, kao što znate, neko je omogućio, to je pre svega grad Novi Sad, zatim to je pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Fondacija 2021 takođe je uključena u finansiranje ovog dela koji se odnosi na muziku i bendove iz evropskih predstavnica kulture. Zatim tu je ambasada Sjedinjenih Američkih Država, OTP banka koja podržava delatnost kulturnog centra Novog Sada tokom cele godine. Tu je naravno naše Srpsko narodno pozorište i naše Novosadsko pozorište u Videki Sinhaz, Radio Televizija Vojvodine, dakle u dva neka smisla, kao informativna kuća, kao javni servis, ali i kao tehnička podrška za jedan deo programa. Tu su gradovi Pečuj, Sankt Polten i Plovdiv, koji takođe učestvuju u sufinansiranju, zapravo, bolje da kažem, svojih bendova, i oni će im obezbediti to putovanje do Novog Sada i nazad do svojih gradova. Tu su, kao što sam već pomenula, onda i škola Josip Slavenski, tu je Centar za socijalni rad, ŠOSO Milan Petrović. Ne znam kako ovo da pročitam, verovatno sa Đ, Puđlija ili kako Sound, to je jedna organizacija koja podržava dolazak Keko Fornarelli Trija u jednom delu. Pulja, jel? Pulja Sounds. Kompas, koji je uvek uz jazz festival, Led Advertising i ova lista sponzora i donatora festivala se tu nije završila. Sledeći put imat ćete i proširenje. To vam pričam zato što i ovo izdanje Novosadskog jazz festivala ima više prijatelja. Oni koji su omogućili, ali i dosta prijatelja festivala koji će uraditi ono što mogu i koliko mogu za naš Novosadski jazz festival.